Dobar dan. Danas smo u Staroj Pazovi. Da, došli smo u Golubince da vidimo šta to ovo selo ima da ponudi emisiji Biram selo. Zapravo, prvi razlog jeste porodica Pešić. Četiri generacije zajedno žive i bave se poljoprivredom. Hajde da čujemo njihovu priču. Poput svakog sela u Vojvodini, i centar Golubinaca prepoznaje se po crkvi, uređenom zelenilu, ali za razliku od drugih imaju dvorac Šlos. Za njega se vežu mnoge legende. Jedna od takvih je da je u njemu živela velika ljubav Ludviga van Beethovena, Žanet de Hontar, u 18. veku. Beethovenov muzej u Bonu čuva Žanetino ljubavno pismo Beethovenu sa detaljnim nacrtom puta do Golubinaca i izgledom dvorca Šlos, na osnovu koga se pretpostavlja da je Beethoven bar jednom dolazio ovde u posetu. Ovde je boravio i Karađorđe tokom 1813. godine. Prema poslednjem popisu stanovništva u selu živi manje od 5000 ljudi. Među njima su i naši domaćini. Pa, Golubinci su multinacionalno selo gde je pre 10-15 godina živelo preko 6000 stanovnika, sada se to svelo na do 4500. Golubinci su zanimljivi zato što, eto, kažem, više nacija u njima živi, gradi se ta kultura, očuvanje tih kulturnih znamenitosti. Imamo Šlos, dvorac Šlos, koji je takođe zanimljiv. Tu se Karađorđe u nekom vremenskom periodu krio. Inače je bilo austrijska kasarna. Golubinci su takođe specifični zato što pripadamo opštini Stara Pazova, 7 km smo od Stare Pazove, 7 km od opštine Inđija, 19 km od opštine Ruma, sa svim tim opštinama se graničimo i takođe sa opštinom Pećinci, tako da i taj dvorac Šlos nije slučajno tu. U porodici Peršić sada živi njih osmoro. Među njima su dva Mirka i dva Zdravka. Četiri generacije živi u tom domu i u najvećoj meri izdržava se od poljoprivrede. To je zanimljivo da je ovo zapravo porodica gde žive četiri generacije. Deda koji je počeo da se bavi poljoprivredom je i dalje tu. On 95 godina ima, dakle ovaj posao skoro po 100 godina živi ovde na imanju. Skoro da. Ja uvek volim da kažem da kod mene u mojoj porodici, kada se onako zadubite, vidite jedan ceo proces života. Vidite šta ste kad ste mali i vidite šta ste kad imate bukvalno 100 godina, to je jedan vek. Tako da, meni je drago, ja od kako sam stasao, nas je uvek bila puna kuća i uvek nas je bilo sedmoro, eventualno osmoro. Jedan period jer nas je bilo sedmoro kad mi se sestra udala, ali odnosno ja sam se oženio pa nas je bilo čak i devetoro. Tako da, kažem, sin mi je treća godina ekonomske škole, u martu puni 18 godina, ćerka mi sad završava 8. razred, 14 godina. Ne verujem da će neko ostati da se bavi ovim čime se ja bavim. Pa li ti to rastužuje? Pa nije da me rastužuje, ali onako, kako bih rekao, više bih voleo da bar sin moj pokaže neko interesovanje, da mi da još više volje da ja to radim, a ja ću koliko budem mogao truditi se i to je to. Da vam kažem, jednostavno zadovoljim. Borimo se kako može i kako skroz navod. Ali u suštini kad se skupimo, svi smo u jednoj jedinici. Eto je. Kako izgleda život kad su četiri generacije u jednoj kući? Pa vidite, lepo izgleda kad su svi razvojeni. Ako svi zajedno, onda ne može biti. Ali kontaktiramo u tome sistemu da uđemo u jednu stvar, da bude svima lepo i to je ono što mora se naći odnos. Ne može u četiri generacije nikad živjeti, ali jednostavno ako je čovjek, onda će naći rešenje za sve to i mislim da nema problema. Mirko je počeo da se bavi poljoprivredom gledajući i učeći od svog oca i dede.
Pre 15 godina zvanično je preuzeo porodični posao i, kako sam kaže, počeo ozbiljno da se bavi zemljom. Udesetostručio je dedin posao, što nije bilo lako, ali ne žali se previše. Od ove godine radim neki stotinak hektara obrađujem zemljišta. Naravno da svake godine se menja struktura, veličina strukture nekih kultura i tako dalje. Dovijamo se vremenu i dovijamo se vremenskim uslovima koje su, kako vidimo, svi promenljivi. I poljoprivreda je takva da nikada ne znate šta vas čeka. Ja konkretno sam bio, većina mog posjeda je bila šećerna repa do ove godine. Od sljedeće godine će to biti malo drugačije. Pokušavam da se priorijentišem na neke druge kulture koje ne zahvata toliko taj sušni period tokom leta. Ove godine sam posejao malo na nekih 30 hektara pšenicu i 20 hektara imam uljane repice, što mislim da će mi u budućnosti biti možda i osnovna kultura. Od ostalih kultura radim soju, suncokret, kukuruz i, rekao sam, šećernu repu. Šta je, recimo, najveći problem sa šećernom repom? Koliko je nezgodna i šta je nezgodno u samoj proizvodnji? Šećerna repa je jedna zahtjevna kultura koja traži bukvalno 24 sata da budete na tim parcelama. Jednostavno, od same osnovne obrade koja se sada obavlja pa do same vađenja i početka kampanje šećerne repe je ona zahtjeva da budete prisutni non stop na toj kulturi. Od same setve do osnovnih prskanja, pa posle đubrenja osnovnog, pa đubrenja pred setvu, pa đubrenja pre špartanje i tako dalje. Jako puno je zahtjevna kultura. Prvi put sam se susreo sa nečim što nisam mogao ni da zamislim da može da se desi, a to je trulež repe, gdje smo imali jako puno problema i jako puno dodatnih troškova što se tiče toga, jer sam morao da angažujem 10 radnika koji su bili svakodnevno 17 dana na njivi, izbacivali i prebirali tu šećernu repu. Ja do sada se sa tim nisam susreo, ovaj prvi put, i to me u dobroj meri uzdrmalo da dobro razmislim da li ću je uopšte više raditi kao kulturu. I otac je saglasan da u poljoprivredi nije lako opstati, pogotovo kad se zadesi neka teška godina, poput ove koja je na izmaku. Ali ove godine je stvarno jedna katastrofa. Ovo što pokušao sam da mu kažem da radi ono što smo mi radili. Neću da mu se mešam u taj posao, ali jedna stvar, ovo sve što je uradio je super, ali jednostavno godina nije takva. Mi ne možemo da se borimo sa prirodom, jer to je jako teško. E sad, on se trudi i radi i hoće, ali mislim da može i postići on sve to, ali zahvaljujući i nama svima. I tu mu i supruga i ako mi podržimo svi, i on, ne može on sam. U poljoprivredi nije lako, to će vam reći svi koji se njom bave. Najpre jer zavisi od vremenskih uslova. Niko unapred nema odgovor kakva će biti godina, hoće li biti suviše kišna, sušna ili će uslediti ozbiljne vremenske nepogode. Imamo dosta drugih problema što se tiče, na primjer, ratarenja. Tu nisu sigurne cijene, ne znaju se cijene, inače cijena bi trebala biti unaprijed da zna svaki poljoprivrednik. Svako ko zna cijenu naprijed, on bi vidio da li mu se isplati raditi nešto ili se ne isplati. Znači, možda bi neko radio više, ali ne zna kako će proći, da li ima tu cijenu ili nema cijenu. Ja konkretno radim, bavim se proizvodnjom duvana. Mi sa tim problema nemamo, zato što imamo tu neku određenu cijenu i cijena se može da se promijeni jedino ako je slučajno, ako pada dinar, da kurs raste i to. Mirkov drugar Nebojša, koji je također poljoprivrednik, bavi se proizvodnjom duvana. Kaže da najveći problem jeste pronaći radnu snagu, a to zaista nije prvi put da čujemo. Nedostaju subvencije, ali zato postoje propisi i nameti. Moj posao obuhvata dosta radne snage, znači fizičke radne snage koje se radi ručno, treba dosta ljudstva, znači tu nema mašina da odradi. Naprimjer, nije kao
uđete kombajom u kuruz i završite. Ovo je proces koji traje oko 3-4 mjeseca, zato što moramo imati ljudstvo. U tom je veliki problem, a u Srbiji je sve manje i manje radnika. Čuo sam i u okruženju da je sve manje i manje tih sezonaca. Zato je to problem. Ipak treba neka subvencija od države da se da na to. Jer ja konkretno od moje proizvodnje od države nemam skoro nemam ništa. Znači ja sam tretiran kao i da radim ratarenje, ne znam ja. A proizvodnja je barem jedno 10 puta, ako nije više skuplja. Od moje proizvodnje država ima i te kakve zarade, na primjer, ali u ratarenju nema baš nešto. I što je, moja proizvodnja je, sva se snosi na, znači sve ide kroz papire. Znači sve se oporezuje, ne može se ništa da se promakne sa strane. Dok može to biti država u tom stanju da ratarenje ide dosta što ne ide preko računa. Neku vrstu rešenja, ne samo Mirko i Nebojša, već i drugi poljoprivrednici vide u udruživanju i spomaganju. Jeste pravi princip ne samo rada, već i života. Pa ja i Mirko smo počeli da sarađujemo unazad jedno 4 godine, pošto Mirko radi ratarenje, a ja radim ovo što radim, i onda došli smo tu da ispomažemo se u plodoredu, na primjer, što je jako bitno za zemljište, i u sjetvi, u samoj toj pripremi, neko se tu se nalazimo jedan drugome, idemo. Doduše, nema dosta tih mašina što meni treba, ali imam i ja nešto ratarenja. Što se tiče ratarenja, radimo u 100%, ja tebi, ti meni, to. Malo je oni koji imaju sve, znači koji imaju sve mašine. Sad, ja na primjer nemam sve, Mirko nema sve, i onda idemo ko šta ima pa se to dorađuje. Jel odustajete od poljoprivrede s obzirom na to da je teško ili ne? Pa ja ne mogu da odustanem zato što imam nepokretno kapitala malo više, koje ja to ne mogu sad jednostavno da rasprodam. Neće to niko da kupi, sve su to mašine nove, a kome sad to da ostavim? To je sad uloženo i to se mora sad raditi. Neka će godina možda da nam je donese neki veći profit. Ni Mirko od poljoprivrede ne može i ne želi da odustane. Kaže, to je takva delatnost, kad jednom krenete, nema stajanja i nema limita. To je shvatio čim je počeo. Što više radite, bit ćete sve učeniji i bogatiji. Ja poljoprivredu volim zato što ja sam sebi namestio sistem taj da mi bukvalno niko ne stoji nad glavom i ja radim onako kako ja hoću i ja planiram svoje vreme, tako da uspevam za sada da stižem svuda i nadam se da će tako biti i u buduće. Da li si ti sad glavni poljoprivrednik ove porodice? Ko se sve još bavi iz porodice ovim poslom? Pa jeste, ja sam nasledio od mog dede. Moj tata mi u dobroj meri pomaže što se tiče nekih poslova u kući, a ja što se tiče obradivosti i obavljanja poslova na njivama, ja sam sam, radim sve sam i eto, kažem, hvala Bogu, stižem, mehanizaciju sam obnovio, tako da mi nije to neki problem i da nije teško kao što je bilo teško, recimo, mom dedi i nekim prošlim generacijama. Ali to nije bila tolika količina? Tako da. Nije bila tolika količina, radilo se malo opuštenije, ovo je sad neki drugi sistem gde ili povećavate ili vas ne. On živi benefite rada svog dede i tate. Tako planira i da nastavi. Sada on živi i radi za svoju decu. Prvo, ja od moje dece želim da napravim prave ljude, da budu pošteni i da budu bar približno kao ja, ako ne i bolje, ja voleo bih da budu i bolje od mene. A hteo bih da im ostavim neku sigurnost u vidu poseda, zemljišta, čak da nešto i pokrenem neki posao ovde u krugu ovoga kompleksa ovde što posedujem, da bi ne bili se oni možda uključili. Pa Bože zdravlja, mlad sam se oženio, deca su već dosta brzo stasavaju, pa možda neki unuci to naslede, tako da. Porodica Peršić u Golubincima ima 15 hektara zemlje. Osim zemlje iz nasledstva, dosta toga je godinama dokupljivano.
skoro pa svu potrebnu mehanizaciju već poseduju, imaju 4 placa i kuću u kojoj sve 4 generacije zajedno žive. Planovi su da se u narednih 5 godina razvije stočarstvo, možda i voćarstvo. Pa kad se sve to postigne, može da se živi mirno, kažu domaćini u šali. Ja sam počeo sa mojim ocem i sa majkom i krenuo sam u neku školu. Hteo sam da budem automehaničar, to mi je bila želja. Međutim, voleo sam njih, voleli su zemlju i ovo. I onda sam ja jednu godinu pauzirao i ostao sam seljak. I moj tata se bavio sa mnogo stvari, razni stvari, ali smo stvorili ovo i zahvaljujući njemu ja sam ostao i bavio se poljoprivredom i nastavili smo da radimo poljoprivredu. I pored toga završio sam 2 zanata, automehaničar i metalostrugar, ali i dalje volim poljoprivredu. Tata Zdravko radio je mnogo toga u životu. Iako je u penziji, i dalje odlazi na posao. Da nije voleo poljoprivredu, veruje da se nikada taj biznis ne bi zadržao u porodici, a ne krije da je ponosan što je Mirko to zavoleo i nastavio. Mogu ja da se našalim pa postavim pitanje, ajde, ko je bolji poljoprivrednik, vi ili sin? Pa znate šta, još ne može da se meri samo. Ima istine, ali dobar je, ali još može da pita tata. A je li deda najbolji? A deda je najbolji po teoriji, ali ne može više da radi. On ima 95 godina. Mirka baš kao i tatu teško drži mesto. Vredni su, puni energije, jedan posao nije im dovoljan. Mirko pogotovo voli svoje slobodno vreme da taj višak energije utroši na sport i muziku. Sa 11 godina sam počeo da treniram fudbal ovde u našem fudbalskom klubu Jadran. Voleo sam stvarno sport i voleo sam fudbal. Igrao sam ga aktivno 13 godina dok mi se sin nije rodio. Tad sam već nekako počeo da gubim volju. U stvari, igrao sam i u Staroj Pazovi 4 godine u fudbalskom klubu Lifam. Jednostavno shvatio sam da ne mogu da ispunim svoj cilj da igram, da budem profesionalni fudbaler, i onda sam već počeo se dvoumim. I u tom nekom periodu sam i sve više prihvatao poljoprivredu i tako da sam to prestao. Sada sam trenutno, inače ja sport volim i sport ću voleti dok sam živ. Sad sam predsednik Uglaškog kluba Jadran ovde u Golubincima, gde eto igramo sad prvu srpsku ligu, to je savezni rang takmičenja. Klub smo koji postoji 9 godina, sledeće godine punimo 10 godina i jedini smo klub u istoriji sporta u Golubincima koji igra savezni rang takmičenja. Njegov krajnji cilj i Uglaškog kluba Jadran jeste Superliga. A i muzikom se bavi iz hobija, jer gde god je prilika, voli da zapeva. Snimio je svoju prvu pesmu ovog leta i sad iščekuje prvi album. Takmičim se na raznim takmičenjima. Od malih nogu, od 5. i 6. godine, kad sam lupao u šerpe i lonce, sam počeo da pevam, voleo sam da sviram, to sam malo zapostavio. Ali u suštini uvek volim da pevam i gde god odem i gde god se nešto od veselja dešava, uvek ljudi vole da im zapevam i mene to ispunjava. Jel postižeš sve to? Poljoprivreda ipak zahteva celodnevno angažovanje. Pa postižem zato što, rekao sam, ja planiram svoje vreme i uvek se trudim da ga isplaniram, da stignem svuda. Pa po cenu i da ne spavam po 26 sata. Od kulturnih dešavanja Golubinci imaju mačkare. Baš po tom karnevalu, koje traje 3 dana, ušli su na mapu turističkih dešavanja u Vojvodini. Organizuju se u selu i likovne kolonije, književne večeri, a život u školi ili u sportskoj hali takođe je bogat. Nama nedostaje Dom kulture. To je ono što nedostaje. Radimo na tome intenzivno. Mislim da ćemo dobiti u što kraćem roku kulturni centar.
Ovi Sremci po mnogo čemu su posebni, a jedna od glavnih karakteristika njihove velike familije jeste što dele različita nacionalna, verska i kulturna porekla. Svi su rođeni u mešovitim brakovima. Mirkova mama je pravoslavka, tata katolik, supruga odrasla na Hrvatskom primorju, sestra se udala u Gornjem Milanovcu u Šumadiji. Kažu da uživaju u toj svojoj raznolikosti i bogatstvu. Slavimo dva Božića, slavimo dva Uskrsa i to je jedno bogatstvo koje sam ja od malena odgajan da poštujem i da volim i srećan sam zbog toga. Vi ste prava mala Vojvodina, Vojvodina u malom i ako mogu da zaključim, bogatstvo je ne samo što imate sve to nekako poduplano i iskustvo sa mešovitim nacijama i verama, već i to negde što živite zajedno, a imaju li neke mane tog zajedničkog života višegeneracijskog? Pa kako da kažem, čovjek se saživi sa tim. I ja sam, Golubice su jedno selo gde ima dosta ljudi koji žive po šablonu. Što kaže, onako sremački, neću ni onako kako ja hoću. Tako da, ja sam shvatio jednu stvar, da ako hoćete nešto da uspete u životu, morate da se otrgnete iz tog šablona, da imate svoj jasan pravac i cilj da bi to sve mogli da ostvarite. Kad neko kaže ja sam Srbijanac, ja sam Bosanac, ja sam uvek rekao ja sam pravi Sremac. I Sremac jesam. Mi smo ovde 450 godina, ne mi, naši naslednici, sad da pričamo o istoriji, to je daleko, ali jedna stvar, pravi Golubinčan, pravi Sremci i ovo. Ali odnos sa svim, koji god, ko je došao, evo, preko puta, ova, komšinica, da ne nabravim šta ja znam, nema nikakvih problema. Mi nemamo s nikim problema. Jel ima nešto lepše u životu? Ja mislim da nema. Evo, za mene je to stvarno, ja sad pričam o srcu. Evo, to pričam stvarno ono što, ali kad pogledam, nikad nisam razmišljao u životu da ću oženiti pravoslavkinju ili šta ja znam, Mađaricu, jo, to nije bio problem. Kad se čovjek zaljubi, onda je ljubav. I onda treba voleti i treba čuvati. I Srem, i Vojvodinu, i ovo sve, i cijelu Srbiju. Ja. Vole svoj Srem, Vojvodinu i Srbiju. Najviše ipak svoje selo. Taj mir, bliskost među ljudima, svoj komšiluk ili svoja kafana. To su sve prednosti života na selu. Znate kako saživite se sa ljudima. I ja sam čovjek koji volim da pozdravim svakoga i volim da mene svako pozdravi. Takav sam, u životu gradim prijatelje. Znam da je život prolazan i ne želim da me neko pamti i da sam nešto bio loš. Tako da uđete u neki sistem, zavolite to, imate svoju kafanu, imate, kažu ljudi da je čovjek uspeo u životu kada stalno idete u jedan restoran ili kafanu i kad konobar zna šta pijete da vas ne pita. Ili šta jedete da vas ne pita. E tako i ja. Imam neka mjesta gde odlazim i gde konobari stvarno znaju u koje vreme, šta pijem i šta jedem. Uspeo si u životu? Pa ako je po tome, jesam. Vi ste baš zaljubljeni u Srem. Jesam. I volim ga. To je to. To je moje mjesto. Šta? Mogu se ja oseliti. Gde? Nema gdje. Srem je Srem. Gledali ste emisiju Biram selo. Pa nisu ovi Golubinci uopšte loši, pogotovo ako slušamo Mirkovu i Zdravkovu priču. Mi smo i dalje u potrazi za mladima koji žive na selu i bave se poljoprivredom. Ostanite u Zagrad TV.